Šta ćemo sad? Šta ćeš, bajam? Hm? Bajam? Neću bajam. Kuko, brata. Šta? Bajam? Pa neću bajam. Šta kreteš? Šta? Šta ćeš bajam? Gdje je Mara išla? A? Gdje je išla Mara? Je li Hugo? No, pile. Pa pile, moja mala. Ko je pametno? Ma i ko je pametan? Mala. A sad smo se probudili. Mala. Šta? A ti bajam? Ma jesi pojio već bajam. Pojio si jabuku, sve si pojio. No, pile malo. Je, pile malo. Hoće se mazati. Maža, maža. Moža, maža. Moli potan, najpametniji na svijetu. I najljepši na svijetu. Pupila Mara. Je li puše vitar? Kiša. Jej, kiša je. I vitar puše. Kupila ti Mara. Šta? Ja sam tvoja. Ćemo pit kao. A ti bajam? Nema bajama, gdje je bajama? Nas. Škara. A. Dobro da je te bajam. Šta? Dobro je moje pile, usk. Dobro je moje pile, je. To se koji ugođačio. No pametno. Ne, pile, bajam. Ja. Kiša pada. Što to može tako? A, be. Trape, trebajam. Neće ti niko doni bajam. Ujko, trebajam. A neće ti niko doni bajam. Ne možeš. Jesi pojio bajam? Pa pojio si bajam. Sve si bajam. Sve si pojio. Pile malo. Pile malo. Mazi se. Mazi se, pile malo. Klupko jedno. Klupko perja. Šti klupko perja? Uspi. Sad ću uzet. Ču Huga uzet. A? Što ti bajam? Ko je to tu? Uga vitlava. Šta? Vitlava na čevap. Na čevap? Ugo, tako je vanka. Vanka, ne moš vanka. Puše. Puše. Ne moš vanka. Ladno. I ladno je. Ne moš vanka ići kad puše kad je ladno. Jel' tako? A, pile moje. Šta je to bilo? Ćemo pi kao. Pijemo kao. Ne možeš ti pi kao. Kava nije za tebe. Nije za tebe. Zate više. Nije ovo zate. Nije, nije. Pusti me da se napijem kave. Ne možeš pi kao. Nije kava za tebe. Ma ne možeš pi kavu. Sad je noć. Sad je jutro. Sad je jutro. Viš da je jutro. Noć je me ba. Šta? Sad kajem. Hajde se.
A šta? Ma šta je Klara? Ma ko? Hoće Bajam. Hugo, ja znam da ti hoćeš Bajam. Ne možeš ti Bajam uzeti kogo ti hoćeš. Možeš dobiti dva, tri Bajama. Banka. Ne možeš ni Korona. Banka. Korona je. Moraš staviti masku. Što je Anted Bajam? Neće ti ni Anted, oni Bajam. Čemu spavat? Pa tek si se probudio. Pa cijeli Bajam. A? Šta su ti? Ka šta sam ja? Daj, pa me. Ma šta? A? Moj šta? Moj šta? Pile malo. Ma ti si pile malo. Je noć. Ma nije noć, jutro je. Uuu, kiša pada. Pa ni, ne pada ki... Noć. Hugo, nemoj lagat. Niti pada kiša, niti je noć. Je noć. Puše vitar. Uuu. Je. I malo je ladno. Nećemo spavat. Ma nećemo spavat. Spavat ćemo, mojmo spavat. Ma nećemo. Nećemo se spavati. Ma, no pamet je tam. A di ti je Mara? A ti spavio? Je li Mara išla kuvat jaje? A? A nisi jaje? Alo. Alo. Dobar. Dobar dan. Mara je li pepeš? I sa lakom. Nisi malo, nisi. Uzmi. Aj kaži. Sve uzmi. Aj. Če malo peknije, da? Čega? Da pojam. Ma ne možeš Bajam. Ne može Bajam. Ma pa, uzmi. Ma uzmi. Da. Šmrkvi. Ćeš šmrkvice. Šebuke. Ja. Ajde malo jabuke. Uzmi. Uzmi, ajde malo jabuke. Uzmi, uzmi ajde. Ćeš papiti jabuke. Ja, grožđa. Može i grožđa. Uuu, kiš. Uuu. Da će je meti. Ha? Možda je moj. Već šta je? Pa šta je moj pile? Moj pile, dobro. Dobar. Dobar. Moj oko prljavko. Prljavko, ma ko je prljavko, ma ko je prljavko. Uzmi. Šta ću uzet? Šta ću uzet? A. Ajde, uzmi. Hoću uzet ću, šta god ti hoćeš. Šta god ti hoćeš? Moj ljepota. Ma ti si moj ljepota. Marina vada. Ima ko? Moj oko, ma je pametno. Ma pametno, pile, najpametnije. Ja, najpametnije. Uuu, kiša me. Može se kupat. Ja. Može se tuširat. Moga bi se otuširat, a? Ili da ti Bajam? Ajde, ako se otuširaš, da ću ti Bajam. Uuu. Jel' dobro? Sajmo je, pile. A šta? Pa što, pojel' da se Bajam. Ma šta? Ko je moj lipotanić, mali lipotanić, ma ko? Ma maža mala. Ma mala maža. Moje najpametnije pile. Na svitu. Je. Ne dan ja svoga Huga, ne dan. Moj Huga ma ljubav. Ma je, moj Huga ma ljubav. Ma najveća... Najveća ljubav. Je li dobro? A? Je li dobro? Dobro je. Ma dobro je. Šta je pila moja mala? Gdje ćeš? Gdje ćeš ti? Ma di bi ti? Ma di bi ti? Pilić mali. A? Amo gori, amo. Ajde. Neću te mazit uvijek.
Samo sad ćeš maziti. Je li mađu? Ne, dobro. Ne. Još da te mazi. Ajde, mazi ću te još. Ajde, još ću te mazi. Eto. Ajde, maženko.